sam je udarila, nego sam rekla na metar. Pretila mi da ću da završim u džaku. Ušla i napala je. Zato što je poslala Uroša da me provocira. Raspandrkačko Bujanovačka. Niko te reći ovdje, nisam ti ja ovi Indijanci. Ma eto ti si, ojte, znamo ko si ti. Pa znamo ko si ti. Pa brukaš znamo, ali dete. Ti si javno. Brukaš dete si javno od 3 godine. Pokazala brukaš ko dete od 3 godine. Da. Kuneš se u ćerku i lažeš. Da. Jeste. Kuneš se u ćerku. Njare mi moje. Toliko si sujetna i ljubomorna da ne možeš da me podneseš. Jedna si čekala danas da svališ na mene nešto da me možeš napasti. Da, pretiš ubistvo, mafijašice. Jeftina si i glumica si. Ove sezone si glumica. Tebe plaćaju, mene ne. Svi su te provalili. Svi su te provalili da si tako umjetna i gluma. Sve što radiš, glumiš. Rekao ti tvoj dečko šta ti misli svaći. Pa da, ja ti kažem. Da, kuni se u ćerku i laži još malo. Ajde, nore mi moje, ajde. Sad će tužba za preti indirektno pokušaj ubistva. Tako je. Da, sad ćeš da vidiš. Tako je. Hvala ti što si me podsjetio. Tako je, tvoje...